Jutarnji program na studiju B. I ovaj razgovor ovako počinjemo. Dubok naklon i svaka čast. Bravo. Jovana Leposavić, višestruka životna pobednica je naša gošća. Mnogo hvala što si ovog jutra sa nama. Hvala vama što ste me pozvali. Juče nema medija i normalnog čoveka koji tvoju pobedu već nije karakterisao kao događaj godine. Ti si prva dama koja je prva stigla do krsta. Pa jesam, ali naravno ne bi uspjela da nisu momci, to je 250 takmičara kojih je bilo, da nisu oni bili za to i da nisu ispali pravi džentlmeni. Dva momka su do duše stigla pre mene, ali nisu hteli da uzmu krst, nego su očekali da ja doprivam do krsta. Tako da je ovom prilikom želim da se zahvalim i njima, i predsjedniku opštine, i organizatorima. I evo, meni je čast poznavati takve momke i takvu ekipu. Kakav je to osjećaj kad se na temperaturi koja je tu negde oko nule skočio hladan Dunav? Pa, iskreno vam kažem, mnogo mi je bilo toplije kad sam skočila u vodu nego dok sam stajala napolju, pošto je duvao vetar, pa je malo bilo toplije u vodi, ali kad sam izašla sam se ukočila. Kako onda ide ćebe, topao čaj, šta se radi? Pa nije, prvo je išao jedan mantil, da kažem, što organizuje opština i onda naravno posle je išlo davanje izjava i onda sam na kraju dobila bade mantil moj. Kad stignu čarape na red? To tek kad odem da se prislučim. Danas nema nazeba, nema maramica sa tobom? Ne. Nema, ti si otvorena na sve. Višestruka životna pobednica. Najteža bolest ostavila si iza sebe i to smo nekoliko puta slavili kao veliku pobedu. Naravno, evo, danas isto slavim jer na današnji dan sam dobila otpusnu listu, a na današnji dan sam sve tačno i rodila. E, to je ono što je uvertira u to. Srećan rođendan. Želimo ti da to, kakav si uspeh juče napravila, bude sinonim za dug život koji je pred tobom. Mi gledamo kako je juče dirljivo to sve izgledalo. Divne, divne dane i sate pred tobom ti želimo. Hvala. Kakav je osjećaj slaviti rođendan na televiziji? Jesi li o tome nekad maštala? Iskreno nisam. Nisam, ali eto, drago mi je da stižu mi dosta i poruke mojih dragih osoba, prijatelja, prvenstveno mog trenera, njegove školice i ovim putem želim da se zahvalim treneru Igoru, školi fudbala Standard, svim klincima koji treniraju u toj školi i naravno moji predsjednici kluba Jeleni Polić i treneru Danijeli i naravno cijeloj moj ekipi. Ti si golman i braniš zdrav razum, to je možda i bitnije od toga da se lopta nađe pod golom. Pa, podjednako je, Boga mi, podjednako. Šta je teže? O, teže odbraniti go, malo sam nizak, ali dobro. Svakodnevni treninzi, zbog toga vanredno pohađanje sportske gimnazije. Da, čak i po tri puta dnevno. U kom to vremenskom intervalu, kad je ustajanje, kako izgleda taj dinamičan raspored? Pa kad imam prepodne treninge, ustajanje ovako, otprilike čak i ranije. A u školici futbala kod trenera Igora je treninzi su uveče, pa mi je malo i lakše. I šta kažu oni koji su na disciplinu navikli? Kakve poruke, podrške šalju u jučerašnjem i današnjem danu? Pa, svi mi šalju punu podršku, ali naravno ne može da se izdvoji podrška prijatelja i podrška porodice i osobe koja je od petog treninga sa mnom, to je pred trenera Igora, jer je on jedan od inicijatora što sam ja uopšte i krenula na plivanje. I eto, ovim putem se zahvaljujem i zbog toga i pozdravim celu njegovu porodicu. Tvoja porodica uvek kraj tebe i to je jedna od stavki koju gledalci možda ne znaju, a izuzetno je važna. Naravno, doduše mama je bila malo skeptična pošto je zima, ali me je podržala u svakom slučaju i pozdravim moju porodicu ovim putem. Pozdravim moju buduću snajku Mašu i njenu mamu i eto, pozdravim i želim da čestam mom bratu Marku iz Ivanjice, postao je tata juče. Pa to su divne vesti, koliko ih se samo nanizalo. Eto. Zanima me jedna stvar, kako da uklonimo tu skepsu iz mame, kako da joj poručimo da si ti rođena pobednica i da će sve što ti budeš radila u životu biti krunisano baš tako?
Pa iskreno, ona to zna, ali ima dozu straha zbog svega što se izdešavalo, ali vremenom će da prihvati tu činjenicu da meni ništa nije teško. A je li opasno zaista to plivanje za časni krst? Pa nije. Nije kad ima toliko pozitivne energije i kad ima oko tebe toliko ljudi koji ti daju vetar u leđa, mislim prvenstveno na momke koji su me ispoštovali, ništa nije teško i dokazali smo da to plivanje za časni krst nije toliko takmičarski koliko se nešto radi iz srca i iz duše i ovim putem želim evo još jednom da im se javno zahvalim na to. Taj vetar u leđa si ti metaforično spomenula, ali kad duva pravi vetar u gola leđa, u vodi i kad se čovjek nađe ili ti kad se nađeš na prvom metru pa ide drugi i tako dalje do 33. Kad čovjek osvesti da je tu na pragu pobede? Pa iskreno meni je eto, bilo je to jedno pred kraj, bukvalno kad sam videla da momci koji su stigli pre mene su stali, meni je to bilo iskreno onako dirljivo, lepo i naravno to je bio opet moj trener koji mi je pomogao da izađem iz one ledene vode. Kažu da bi džentlmeni bili takvi, kraj sebe moraju da imaju dame. Pa, tako kažu. Da, i tako i jeste u ovom konkretnom slučaju više nego tačno. Kakvi su tvoji planovi za dalje dane, završetak škole i šta onda? Pa, završetak škole i ako Bog da fakultet, a ako se nešto preokrene, ako se nađe neki klub, ako Bog da da odem negdje u inostranstvo, da nastavim svoju karijeru. I naravno da se trudim da što više vremena posvetim sebi, porodici, treninzima i ljudima koji mi znače. Odlaziš još na odeljenje onkologije? Odlazim, naravno. Naravno, jel gore, uvek se deca se obraduju kako god im dođe gore. I ovim putem isto želim da pozdravim doktora Bekića i doktorku Bekić i celo sestri. Njoj osoblje u stvari gore. Šta tebi najviše napuni srce? Kakve poruke i kakva podrška ti znači sada kao višestrukoj životnoj pobednici? Pa svaki vid podrške mi znači jer znam da sam uradila nešto korisno i razmišljam pozitivno, tako da i ako dođe neki negativan komentar, iskreno ne dotiče me, znam šta sam uradila i znam za koga sam radila i ovim putem želim da pozdravim jednu osobu koju mnogo volim, to je mama mog pokojnog drugara, Ljilja Vulinović i da im kažem da mi mnogo nedostaju i ona i, nažalost, preminuli drugar Nikola. Mnogo ti hvala. Hvala i vama. Što si bila ovde. Hvala vam na pozivu. Veliko poštovanje i velika podrška. Hvala. Za sve što radiš. Hvala. Golmanka, bit će broj jedan, vidjet ćete. Brani mrežu u radu. Bila je nekada u Crvenoj zvezdi, a svet je pred njom. Gde bi, u koji bi od čuvenih svetskih klubova? Au, pa to je sad... Da možeš da biraš? Da mogu da biram. Pa, Real, na primjer. Da mogu da biram, ali pošto je to malo teže gdje god, svakako bi mi bilo zadovoljstvo. Vidjet ćeš 10 godina ovdje, se predstavljamo kao najbolju golmanku Reala. Ovo je Studio B, ne menjajte kanal, uskoro će najvažnije vesti. I Jovana Leposavić kao pobednica života i jučerašnjeg takmičenja. Hvala mnogo što si bila tu. Hvala vama što ste me pozvali. Da sve si ja kao zlato u ovoj. Naravno.